Došao je taj trenutak da, tako kažemo, u normalnim okolnostima kulturno-umetničko društvo Janko Katić da održi godišnji koncert. Zašto to kažem? Mi izašli smo iz tog post-covid perioda i vraćamo se koncertnim aktivnostima. Gospodin Nebojša Matić je predsednik ovog kulturno-umetničkog društva. Tako je. Nekada smo imali običaj da kažemo da je godišnji koncert prilika da sumiramo rezultate na kraju jedne godine kalendarske. Naravno, COVID nas je sve poremetio, pa eto sada smo u prilici da se predstavimo našim sugrađanima sa nizom novih koreografija. Imaćemo dve premijere. To su Igre iz Banata i Šopska trojka. Inače, mi praktikujemo da naši koncerti, godišnji koncerti, budu uvek tematski. Prošli godišnji koncert je kao temu imao lik Vojvode Janka Katića, po kome je Kudu Vojvode Janka Katić, 1896 i nosi naziv, a ove godine će to biti Stari Mladenovac. Moram to da vas pitam, kakva je situacija kada su u pitanju koncertne aktivnosti za naredni period i kada je u pitanju broj igrača? Nekako prisutno je taj odliv, pogotovo u ovom periodu posle pandemije. Mi nismo imali neki odliv igrača, verovatno zbog toga što smo i pravili najmanju pauzu. Gledali smo da kada je to moguće da imamo probe, da održavamo probe, da gde god je to moguće igramo, makar to bilo i ovde po ovim selima oko Mladenovca, svejedno izlazili smo u susret svakome koga nas je pozvao, samo da bismo održali neki nivo. A što se tiče koncertnih aktivnosti i planova? Planovi su ove godine bili u priličnoj meri poremećeni, ne COVID-no, već su se dodatno iskomplikovali sa ratom u Ukrajini. Mnoge države koje su najavile da će održavati festivale ih sad otkazuju, tako da smo mi smo se na vreme prozreli da možemo doći u problem na taj način i iskoristili smo mogućnost da idemo u Bugarsku ove godine i bit će to jedna onako lepa morska turneja u Bugarskoj, a pre toga imamo neku Republiku Srpsku, imamo niz koncerta po Srbiji već ugovorenih, tako da će to biti jedna bogata sezona. Nikada se srećemo, naravno. Hvala.